Ovako izgleda Oranje po ne baš pristupačnim vremenskim uslovima. Sneg je uveliko počeo da pada. Srećem, ovde je sejan kukuruz, tako da nije zalivano i mnogo lakše ide. Na mestima gde je bilo navodnjavano, Oranje je dosta teže. Sprem da oremo 28. decembra, nadam se da do proleće Oranjima da se fino slegne i da zemlja bude rastrcica i pogodna za sejanje sadnje.